Ovako, može, obmotaj, ajde obmotaj. Kako si ti zoveš? Može još jedno za Anđelija. Lepa devojčica, nešto. Što ćete vi danas pokazati deci ovde? Evo, došli smo vamo da pokažemo deci kako se na tradicionalan način nekada su farbala jaja. Koristeći prirodne boje, biljke iz prirode, iz neposredne okoline, i njima farbamo jaja i trudimo se da budu što lepše, što dekorativnija. Unosimo i kreacije, unosimo i ljubav i želju da sve to bude za dobrobit porodice i naših dragih.